Pozdrav drugari! Danas 2. januar i klip sa akcijom Pozivam sve. Dobio nekih 7-8 klipova i njih ćete vidjeti u nastavku. Ja ću svojih 30 sekundi da iskoristim da pozdravim sve ljude sa stranice COA Stories, sve svoje subscribere. Ima ih oko 2500 i 3000 nešto na stranici. Pozdrav za sve vas i u nastavku gledajte ljude koji su se okuražili, snimali klip, poslali mi, ali i ostali koji niste, čekajte neku drugu priliku koja verovatno neće biti skoro, zato što ovo baš i nije bilo toliko uspešno. Pozdrav i vidimo se već sutra. Evo ga, ko je ba to? Ugađe. Evo, ma ja ti smijem. Za Cojnih 30 sekundi klipa. Javi se Coj, Coa, vrate, pozdrav svim gledalcima za COA Stories iz Studentskog grada na Novom Beogradu. Prvi blok, elitni blok. Da, elitni blok. Geto. Elitni blok, geto, da, evo, sređujemo zavesu, daj mi ovo drugu. Aha, evo, sad ću ja da dam drugu. Ali ima deo. Stop. Mora, brate, tu baci ovih 30 sekundi ili minut, mogu možda i minut, jer za toliko sam zavredio kod tebe. Evo, ja mu pridržavam. Da se družimo, evo. Ja mu pridržavam. Koliko? 7 godina, sad će 8, evo. 8 godina uskoro. Joj, isto. Tvrdički pogon koji zapošljava 54 radnika, specijalizovan je za proizvodnju sireva i sašavača. Pa ne, već preskači, bolite kuli. Možda da kažete babi da je spremila dobru sarmu, ili dedi da kažete da je bila penzija pa da je mogu i da častite. Ili čalite da priznate da se pretplate vedu, da kažete možda nekom da ga voli, da priznate nekom da vas sviđa, da priznate da se drogir, a da li ste ikad želi da se pojavite u nekom klipu ili da kažete nekom nešto, ili jednostavno želite da se pojavite u ovom šurovom storiju. Pažnja, daj se da zna. Od danas i to može, priča ide ovako. Uzmete kameru, telefon, review, page, konto, snimite klip do 30 sekundi, pošaljete mi sve to u inbox na fanpage i ja skinem to, nakupim dovoljno klipova i sastavim. Ja volim puding. Ovako, želim da pozdravim moju babu i da joj kažem da pravi najbolji podvarak na svijetu. I bako, puno mi nedostaješ i nadam se da ću brzo da dođem u Smederevo da se vidim. Ćao! Ja ovako s ovom prilikom sam dao da nešto kažem mami, mama, moram ti nešto reći, ja pušim drogu. Šalim se naravno. Da, evo, želim tebi da kažem da si kraljina od čovjeka i da te prati već duže vrijeme, da stvarno super, kralj si. Pozdrav, da. Ja, brate, samo imam da kažem, nastavi sa time što radiš, vi što ovo gledate, nastavite da gledate COA-u. On ništa ne zarađuje od ovoga, radi samo za zabavu, koliko ja primećujem. To je to što ja imam da kažem, brate. Pozdrav iz Čačka. Pozdrav drugari, što bi rekao moj brat COA. Teo bi babi da kažem da je sarma bila predivna. Teo bi da čestitam dedi što je dobio penziju i teo bi da im se zahvalim jer iz njih ne bi imali prebijenih pare. Tako da, hvala vam. Još bih teo ovim putem da pozdravim svoju devojku Milicu i da joj kažem da je volim najviše na svetu. I drago mi je što sam dospeo ovde. Pozdrav za sve. Dobar dan, gospodine. Mi smo sa televizije. Zanima nas da li znate možda šta je to sadomazo? Pa morava je... Šta? Šta je? Da li znate šta je to sadomazo? Pa znam šta je to sadomazo. Pa hoćete nam reći? Pa znaš kako, kume, Jesi kume? Pa znaš kako, ja sam sad omazao ovu slinu prsluk, nego da ja tebe nešto pitam, kume, da li ti znaš što je to od COA Stories? Ne, šta vam je to? Pa je gi gledaš, ne gledaš? Od sad ima gi gledaš, bre, znači čovjek na oni, tu jubeu kucaš da COA Stories, izađu klipovi naš kaki. I svi koji gledate ima ih da gledate i da nastavite da gledate. A vi koji ne gledate, ja ovo pričam za televizor, vi morate da gledate. Evo. Hvala vam, doviđenja. Ajde, zdravo, ćao. Dobar dan ljudi, ja sam Miloš Milivojević, samo bih htio pozdraviti sve ljude koji ovo gledaju i COA-u naravno.
Svaka čast Coa, mislim da je ovo bila odlična ideja da se ovako uradi klip. I odličan si vloger, samo tako nastavi. Ćao.